Znači, ovo je tvoja atelje kao... I ujedno životni prostor, mada mislim meni nekako i zbog toga kako radim odgovara mi da imam tako neku jazbinu koja mi je adaptirana i optimizovana za sve. Tako da ovdje nekako imam njega koji mi malo skreće pažnju, malo odmaže, ali nema veze. Torbe. Ovdje sam 3 godine u stvari sigurno. Koliko god da mi prija to nekako vreme sa ljudima, volim da budem sama dok radim. I bila sam jedno vreme i u Bigzu, bila sam posla u Jugošpedu, ali nekako i zbog obaveza i zbog toga prosto kakva je nekako moja rutina kad radim, znači mi da sve to bude na jednom mestu, da mi je sve nekako uvek dostupno. I jel ti ne smeta da si malo onako van grada? Koliko toliko, kao ima malo više zelenih površina, što je super. Onda sam malo ograničena i što se formata tiče, što se tehnika tiče. Razmišljam, radila bih možda nešto uljem, ali zbog njega, a i prosto vodim računa nekako da održim prostor koliko je moguće bez nekih oštećenja. Tako da to malo otpada. Ali opet za ove neke crteže, ove neke stvari koje radim, podnošljivo je. Hoćeš da nam pokažeš svoj omiljeni alat? Ovo je moja omiljena stvar. Ove pere menjam relativno često. Sad ovo je obično pero, mislim nema ništa specijalno. Najtanje u kojoj sam pronašla. Uglavnom radim, držim ga ovako na opačke, tako izvačim mislim još finnu neku liniju. Imam ove neke akvarele uz ove bele noći koje koristim, ja mislim od priprema za faks. I samo sam malo nešto tu morala da dopunim, ali najbitnija stvar osim toga, ovaj tuš koji mi traje po godinu dana, pa crna. Sad kao reklama za nju. I onda već to znam kako se ponašaju, znam koje su im karakteristike i onda mi je to, na to mogu da se oslonim. Najbolja stvar na svetu je Honey Mille papir za akvarel koji je kao krpak, koji je sjajan. Kako rešavaš fleke, moram da te pitam? Ili greške? Toliko se trudim i toliko sam često u grču baš da izbjegnem te neke stvari, ali se uvek dese. Ako išta kao toliko zgrčene ruke, nekako samo će da otkaže u nekom momentu i desit će se neki karambol. Tako da samo ih uključim i radim. Pa evo, na primjer, to se desilo, i samo sam ovako borila to rukom i samo je otišla na celu ovu stranu, ovo je sve bilo detaljno iscrtano, ali onda sam shvatila da iz toga mogu da izvlačim te neke svetline i onda mi se to baš dopalo, tako da... Radiš inverzno. Da, tako da mislim nekako to je neka nova stvar i opet kažem rešivo je. I čak mi se dopada sad ta neka onako težina koja je prebačena u taj deo. Jer mislim da se to nije desilo, mislim da bi lako nekim automatizmom otišla možda u ponavljanje nečega što sam već prethodno uspela da rešim. Tako da... Mislim, sve je to, taj neki biljni životinjski svet iz noća, to je celo maču, zato sam jako sam vezana za tu zemlju i baš za taj nekako biljni životinjski svet. Tako da mi je jako bitno da, ako koristim neke biljne vrste, važno mi je da imam neku svoju referencu dane, važno mi je da to bude to neko drveće koje ja prepoznajem, koje nekako, uz koje odrastam toliko dugo. Nađem neke onako egzoskelete od insekata. Ja nisam gadila, jesi ti gadila? Strava. I onda čak moja mama veoma uključena isto radi jer, na primjer, onako vidi neku mrtvu zmiju i slika mi šaljem i onda kao znam da tebi dobar. Da, ja kažem, može samo malo bliže, može samo iz ovog ugla, može. Sve to što radim jeste nekako veliki omaž baš tom, komadiću te neke zemlje. Tvoji motivi jesu, generalno imaju taj baš podsjećaju me malo na kao dečje knjige, ali dosta mračne. Pa da, time sam htjela da se bavim, mislim kad sam bila mala kao dečjom ilustracijom. Baš u toj nekoj prirodi baš osjećam da me to nekako najviše formiralo. Osjećam potrebu da dokumentujem sve to, posebno te neke strukture koje su trošne i koje čekam otprilike da nestanu i onda nekako ima tu mnogo te neke strepnje da neću možda stići da dokumentujem sve što mi je važno. Iskopavala sam mami neki kompost i samo sam razmišljala o tome koliko je ta zemlja bogata, koliko je živo, koliko je... Da. Plodno. Da, tako da... Ali na drugačiji način nego ono klasično.
bilo bi idealno negde da imam još jedan prostor, na primjer u sklopu stana koji bi bio samo za rad. Ne bih morala nužno da prilagođavam formate, te neke stvari prostoru koji mi je nekako dostupan. Mogu da sedim na patusu, mogu da sedim na stolici, to su neke dve opcije. Do jurim uvek da hvatam to prirodno svetlo, kad nema prirodnog svetla onda imam dve neke lampe i onda radim onako kao srednjovekovni monah. Sve u istoj prostoriji, bukvalno. Sve u istoj prostoriji, ceo dan. Tebi je u suštini onda fakultet, mislim tvoje pravo radno mesto jeste i tu gde radiš isto umetnost, znači nije samo ovdje da... Ja radim na fakultetu, ja sam asistent, od 1. januara sam tamo i to radim. Najzanimljiviji deo rada sa ljudima nekako u tim zajedničkim prostorima je baš to nekako što mogu da pratim i tuđi proces i razvijanje ideje i onda kako to izlazi van, kako se to dinamično je zdravo za glavu. Uvijek mi je bitno to nekako da naglasim koliko je važan taj nekako odnos prema ličnom radu. Mislim da potreba ide isto makar. Mislim da postoji, verujem da kao svakog ko je u nekom kreativnom polju da postoji neki instinkt i potreba za stvaranje.